Četvrtak je najtopliji dan od početka januara. Dan sa plus 18 obradovao je mnoge i podsjetio nas da će, kako su meteorolozi najavili, ova zima biti promenljiva, sa čestom smenom hladnih i toplih dana. Iako je mnogi definišu kao nešto što je neuobičajeno, podaci pokazuju da smo ipak skloni da zaboravljamo i da smo ovakve vremenske prilike imali i prethodnih godina. Nisu baš uobičajene temperature od 15 ili 20 stepeni u januaru mesecu, ali da se bar jednom u toku zime dešavaju prodori ovako toplog vazduha iz regiona Sredozemlja, odnosno jako južno i jugozapadno strujanje koje uslovljava nagli porast temperature i često intenzivno topljenje snega u planinskim predelima. Ipak rekordi datiraju još iz 2001. i 2002. godine. U Srbiji najtoplije je bilo 31. januara 2002. godine, kada je u Valjevu izmereno 23,3 stepena, dok je beogradski rekord od 7. januara 2001. godine, kada je bilo nešto preko 20 stepeni. Vikend koji je pred nama biće u skladu sa kalendarom. Petak donosi promenu vremena i hladniju vazdušnu masu sa severa Evrope. Priliv ovo hladnog vazduha usloviće da kiša pređe u sneg prvo na severozapadu zemlje, gde se tokom dana očekuje i stvaranje manjeg snežnog pokrivača. Ipak u petak, kasno popodne, uveče i tokom noći sneg će početi da pada i u ostatku Srbije, a najviše će ga biti na planinama na zapadu i jugu zemlje između 10 i 30 cm. Kada je u pitanju Beograd i Obrenovac, treba računati na stvaranje manjeg snežnog pokrivača u petak uveče i u noći između petka i subote i u subotu ujutro. Dugoročna prognoza pokazuje da ćemo u februaru imati češće padavine, bit će i snega i kiše. Prognozirana mesečna količina je između 40 i 70 litara po kvadratnom metru u nizijama i preko 80 litara u planinskim predelima. Sam početak meseca bi trebao da bude malo topliji od proseka za 1 do 3 stepena, dok bi od 5. februara se temperature vratile na prosečne i tada ćemo ponovo i u nižim predelima imati povremeno kišu, povremeno sneg i povremena stvaranja snežnog pokrivača i u nižim predelima. Trenutno najviše snega ima na Kopaoniku, oko 25 cm.